I veliki pozdrav svim ljudima, ime Sali ljudi, danas ćemo igrati Minecraft. Kao što vidite, znači idemo da igramo, odnosno sad ćemo da igramo Practic PvP na Bulletcraftu. Tako da, hajdemo u Bullet UHC, znači danas imam neke teme da vam pričam, pošto, odnosno jednu temu o kojoj se radi u ovom kanalu, tako da inače, o toj temi se radi zato što prošli klip što sam izbacio, što sam snimao u 30 fps, vjerojatno neće više biti tu na kanalu, odnosno CSGO što sam snimao, tako da inače danas ćemo pričati zašto ću da izbrišem taj klip, tako da ok, ja ne znam šta radi ovaj lik ovdje. I don't know. Ok, ja sam upravo stavio lavu na samog sebe. What the fuck? Šta sam ja ovdje uradio? Ok, nemam pojma. Ok, ja sam na pola srca. Ok, fuck, ja sam na pola srca. Ok, da li mogu da ga dobijem? Ne znam da li je geplovo. What the fuck? Ok, ubio me. Imao je 10 srca, vjerojatno je geplovo dok sam se ja zajebao vamo sa lavom. Tako da ništa od toga, znači. Inače, zašto ću izbrisati taj CSGO klip? To je zato što bilo je previše retardirano da snimam u 30 fps-a. Samo sam htio da vidim kako će da izgleda taj klip, ali totalno, pošto sam vidio neki youtuberi čak snimaju 30 fps-a i što su baš zadovoljni s tim, ja uopšte nisam bio zadovoljan s tim, tako da zbog toga ću ga izbrisati. Znači, kad sam snimao, previše je lagovala igrica i ok, what the fuck, kakve hitovi. On je jako low, tako da as win, tako da Inače, jako mi je lagovalo dok sam snimao, je u klipu lagovalo u 30 fps-a i je meni nisam mogu lijepo da igram zato što je baš jako bagovalo u CSGO. Čak možda nekad i nisam imao 30 fps-a i sišlo je do 20 fps-a, možda čak i manje. Tako da, zbog toga ću da izbrišem taj klip, jednostavno mi se nije svidio, tako da Inače ne znam, probat ću da popravim taj FPS, vjerojatno ću da smanjim rezoluciju u CSGO, tako da ok, ja sam dobio dobre hitove na ovom liku, tako da nice, win. Tako da odredit ćemo još nekoliko partije u Bullet UHC-a, tako da Inače, ovo je moj slot, ovako ja stavljam ove slotove, odnosno, ne znam kako bi to nazvao, ove stvari, ne znam tačno kako bi se to nazvao, tako da Znači, ovaj lik spamuje bogom i mnogo smara s tim, tako da ok, prestao je, nice. Ali je na pogrešnog čovjeka krenuo, tako. Ok, nice. Da li mogu Katniss? Katniss? Ništa od Katniss. Fuck. Vjerojatno je bio na pola srca, čak možda i na jedno srce, tako da on je 2 put geplo, ne znam ja da li da 2 put geplujem, tako da ajde geploću. Ništa ne gubim osim jednog gepa, tako da oh fuck. Nice. Idem ja sad na njega da vidim šta ćemo da uradimo. Ok, znači on i dalje spama bovom. Ok, nice. Moram da čekam pravi trenutak za lavu, ok. Fuck, promašio sam ga. Ajde. Nice, win. Imao sam 4 srca više od njega, odnosno 2 srca, tako da GG za lika. Tako da
Ok, inače, u Minecraftu, kao što vidite gore, imam baš slab FPS, to je do 80, ide od 50 do 90, tako da inače kad ja ne snimam Minecraft imam negdje oko 400-500 FPS, ali zato kad uključu snimanje totalno pada FPS, ne znam zbog čega je. I da, ja ne znam zašto kad imam 3 rama, a kad vidim u test menadžeru da troši Minecraft samo 1 GB RAM za Minecraft, i jako se ne vjerujem, znači šta radi ostalih 2 rama ako na 1 RAM igram Minecraft. Ok, to mi je jako glupost. Kakvi hitovi ovdje. Ok, nice. What the fuck, šta ja radim ovdje? Upravo sam gađao bovom. Ok, ja sam se ovdje malo zajebao, ne znam šta radim ja ovdje. Nice, win. Tako da, to. Inače što sam rekao za CSGO, da ću vjerovatno da smanjim rezoluciju i ne znam da ću da snimam CSGO zbog sadašnjeg računara, a ne znam da sam rekao specifikacije koje imam, jeste specifikacije 3 GB RAM-a, neka grafička 1 GB, neka stara vjerovatno, tako da procesor neki Intelov E8840, ne nije, 8400, tako nešto ide. Ok, nice. Ok, ovaj lik hoće high ground da ima, ali ne može. What the fuck. Ok, znao sam da će da uzme lavu. Tako da ja bi ga imam još jednu ovdje u inventoriju. Tako da ok, on me spama jako bovom što me jako iritira. Tako da što mrzim to. Možda ću se vratiti na gameplay jednom. I nažalost mi se prekinulo snimanje, tako da ništa od toga. Znači, hvala vam što ste pogledali klip. Ako vam se svidio, ostavite like, share, subscribe, po novim značajima.